Vidimo da je Kostrovska reka nadošla da se izliva. Da li ste gore hotel Vila Dijana ugrožena? Ne, vidim da ne. Su ovde neka domaćinstva već poplavljena. Nije gore, nije, ali sam prijavio sinoć oko 20 časova da izlivena, niko od nadležne službe nije hteo da dođe. Zvali smo nadležnog u vanrednoj situaciji, isključuje telefon, to je sramota šta radi. Ja sam malo pre sa njima razgovarao, rekli su mi da su ovde obišli teren i da će verovatno intervenisati sada. Šta vi smatrate, gde je došlo do zagušenja? Da li je to ovde kod gradilišta na autoputu? Kod gradilišta autoputu, koji deo nisu oni rešili podvožnjakom. Evo ih idu s bagerom, sigurno će to da očiste. Naglo topljenje snega. Evo vidimo da Kostrovska reka je izliva se ovde kod vas. Vi ste malo čas u šali rekli da ste napravili čak jednu malu mernu stanicu gde ste zabeležili da voda nadolazi ili se povlači? Pa voda blago nadolazi. A moram da kažem da osim što je bilo kiše i topljenja snega, da se još jednom pokazuje da mi nismo najbolje pripremljeni za ovakve situacije i da bi bilo jako dobro da preventivu primenjujemo na vreme, da sve ove stvari koje sada ovde vidimo i koje su prouzrokovali mnogi građani svojim neodgovornim ponašanjem, da kad ovo prođe otklonimo, a ne da ih zaboravimo kako obično znamo da činimo. Da li je došlo do problema i zbog radova ovde kod autoputa gde su cevi postavljene dole? Naravno, ja sam godinama unazad traje izgradnje, ja sam više puta pisao i ministarstvima i onima koji su nadležni da se vodi računa o tome i da bar oni koji grade preuzmu obavezu da u slučaju ovakvih situacija budu spremni da reaguju. Nisam zadovoljen kako se reaguju, čak i sada otklanjanje tih cevi koje su bile u funkciji izgradnje autoputa nisu sklonjene na pravi način. Malo što tu sam vidio, mehanizacija intervenisala nešto? Naravno, ja ne sporim da ljudi sada žele nešto da urade, ali to nije dobar način ako se ne spremimo na vreme. Malo čas je mehanizacija intervenisala. Da li je nešto bolja situacija? Ma ista. Situacija je, sami vidite, tamo iza sve je poplavljeno. I nema, ne znam na koji način. Jedino, tu je bilo, pored taj put, kanal. Ovaj galija izađe ovamo i više voda na dole ne može da ide. Znači, ponovo da se vrati kanal, da bude ponovo u službi i ima da se voda otiče i ne bi imali ovaj problem. Jel se bojite možda ako Rastička reka nadođe? Da, Rastička reka ako dođe tek je problem. Jer ona treba, ona kasnije dolazi. Ona ima veliki sliv, Cerevdel, Prisijan, Pasjer, Sinjeglava, to je veliki atar gore. I to je sad sneg kad dođe. A tek treba da dođe. Već počinje jer tamo su vi otvorili i hvata gore ili vade ove. Inače, to bi bilo, ali gledam, evo vamo već puni. Znači, kako bi ovi odavde krenuli, da dole izvuču i tamo da probiju, da ide prema reku tamo. Blatsko, mislim, u reku. Da. Prema Blatsku reku, onda malo će stagnira. Da se napravi odušak. Pa da. Jer ona sad ovde je u puni. Tek treba bude problem. Kod vas je voda prodrla u podrum, je li tako? Tako, u podrum i kotlarnicu. Kotlarnica je do pola. Šta vi smatrate, gde je zapravo problem? Ovo je ipak naglo topljenje snega, ne možemo da kažemo. Ali? Naravno. Najveći problem je nastao oko onog improvizanog mosta. Stavili su tri cevi, pregradili su... Kog mosta? Ispod nadvožnjaka. Oni su improvizovali most za sobstvene potrebe. Govorite znači o radovima na autoputu? Tako je, radovi na autoputu. Sklonili su samo jednu cev. Posle poziva našeg, sinoć je intervenisalo mehanizacije i samo jednu cev su sklonili. Znači, pregradili su reku i napravili branu praktično. To je to.